Na radost svih građana Staropazovačke opštine, a i šire, koji su ljubitelji dobrog i kvalitetnog nameštaja, otvoren je novi izložbeno-prodajni prostor Forma Ideale u Staroj Pazovi na preko 2.500 kvadratnih metara. Prvi kupci su izuzetno zadovoljni ponudom, ali najviše blizinom samog objekta. Super je što su dobili ovde Formu Ideale, tako da... Je li kupujete inače ovdje? Pa, kupujem često, da. Mislim, kako te neki. Odlični su. Sad, mislim, odnos cene i kvaliteta je super. Prošle godine sam kupila spavaću sobu. Evo sad kupujem 100 stolice, ugonu garnituru. Tako da je sve okej. Okay. Zadovoljna sam. Mnogo znači za Novu Pazovu, ali okolina nije daleko. Znači, nama nije bila ni Inđija daleko, pa smo otišli i... A ovdje nam je još bliže. Ovaj salon danas se svrstava u rang najvećih preduzeća, a uspešno poslovanje dugo 26 godina omogućilo je da kompanija bude vodeća u Srbiji. Reč je o sortimanu koji je izložen i u ostalih 39, dakle ukupno 40 salona širom Srbije, računajući i našu internet prodavnicu, i ne samo širom Srbije, već i u 80 zemalja širom sveta. Tako da, eto, u Staroj Pazovi možete kupiti nameštaj koji je isti kao i u cijelom svetu i naravno u svim ostalim salonima u Srbiji, ali za Staru Pazovu važi i poseban popust povodom otvaranja, 3 dana, danas, sutra i preko sutra, dodatnih 10% popusta na već snižene cene. Namešta je uz dodatni popust moguće platiti odloženo čekovima građana i korisnika PIO fonda, kao i preko administrativne zabrane i kartica. Također, ova kompanija se može pohvaliti i brojnim donatorskim aktivnostima za koja svake godine opredeljuje sve veći procenat profita za te namene.